Poštovani gledaoci, gost televizije Trans je ministar spoljnih poslova i član predsjedništva Srpske napredne stranke Nikola Selaković. Gospodine Selakoviću, dobroveče, dobrodošli. Dobroveče vama i svim gledaocima televizije Trans. Poslednji put u Negotinu sreli smo se pre otprilike godinu dana, ja se nadam da se sećate. Zajedno sa vama obišli smo jednu porodicu koja se iz inostranstva vratila u rodni kraj, da se ovde bavi voćarstvom, da ovde odgaja svoju decu. I to bi bio logičan nastavak našeg razgovora, da nastavimo tamo gde smo stali pre godinu dana, da kažemo koliko su se Srbija i Negotin i Krajina promenili za ovih godinu dana. Međutim, svet se promenio. Jednog jutra smo se probudili i svet više nije bio isti. Niko pozvani od vas da nam kaže u kakvoj je situaciji trenutno Srbija, kakav nam je status u regionu, u svetu? Prvo, hvala vam veliko na pozivu i hvala na interesovanju. Ja se sećam poseti onim divnim ljudima i njihovoj trojici dečaka u Karbolovu, koji su zasadili i dunje i šljive i koji su rešeni da se vrate, odnosno rešeni se vratili iz belog sveta u svoje rodno mesto i tu kuće svoju kuću na najlepši mogući način. Nigde nije lepše nego u Srbiji. U pravu ste u potpunosti, u roku od nedelju dana sve se u svetu promenilo i nešto što nije niko verovao da će moći tako brzo da se menja. Sukobi na istoku Evrope između Rusije i Ukrajine, za nas dve bratske, prijateljske, slovenske, pravoslavne zemlje su uticali na promenu tog odnosa snaga, ali nije to samo sukob između dve susedne države, već i mnogo više od toga. Srbija se tu našla na jednoj vrsti vetrometine, a ta vetrometina je prouzrokovana upravo time, ne samo našom geografskom pozicijom, nego i onim što je obeležilo i 90. i 2000. kod nas i što našu poziciju čini drugačijom, naš slučaj jedinstvenim. Dakle, mi smo država koja je prošla kroz sve to i gotovo da nema nikoga od naših građana ko kada prati ove vesti, sluša sve šta se tamo dešava, da mu ne prolaze one najgore slike iz svih tih godina 90. 99. 2008. koje su se dešavale kod nas. Zbog toga smo i mi pozvani i pozvaniji i kao narod i kao država i naravno kao državno rukovodstvo da mnogo više vodimo računa o tome kako da postupimo. Da li je Srbija izložena pritiscima? Jeste. Da li je čitava Evropa i čitav svet pred nekim novim izazovima? Jeste. Ali da li imamo i mi kao narod i kao država razlog više da nemamo toliku brigu? Mislim da imamo. Zahvaljujući čemu? Pa zahvaljujući tome što imamo ozbiljnog predsednika države, što imamo ozbiljno državno rukovodstvo, ozbiljnu vladu. I predsednik Aleksandar Vučić, ali i naša Srpska napredna stranka koja na ove izbore ide pod listom koja se zove Aleksandar Vučić, Zajedno možemo sve, postavili su određene ciljeve pred Srbiju i pred sve nas. Naš cilj je prvo sačuvati mir, drugo sačuvati stabilnost i sačuvati ekonomski rast. Šta znači svaki od ova tri cilja? Sačuvati mir. Kada se veliki sukobljavaju, jedno možemo da budemo pametni u našoj istoriji i da ne ulazimo u te sukobe. Da ne vodimo ratove u ime drugih. Kada se to dešavalo u prošlosti, onda su daleko bilo ginuli naši sinovi i naše kćeri. I Srbija mora da zna da ima predsednika na svom čelu koji ne želi ni u kakve ratove da šalje našu decu, niti da im majkama daleko bilo vraća u sanducima. Nego hoćemo da vidimo kako da se sačuvamo od tih ratova, nema svrstavanja na ovu ili na onu stranu slanja bilo koga, na bilo kakva poprišta. Mi imamo našu kuću, imamo našu Srbiju, moramo da se borimo i da je zaštitimo od svake vrste takvih izazova. Šta znači sačuvati stabilnost? To znači da nam u ovom vremenu kada Evropi na vrata kuca rat, nama ne trebaju u našoj kući nikakve smutnje, nemiri, nikakvi unutrašnji sukobi, nego kad je teško zajedno da svi zbijemo redove, da se udružimo i
da se izborimo, da takoga da smo zajedno, lakše prođemo kroz sve one nedaće. Ta stabilnost znači da smo imali vlast u državi koja je domaćinski se ponašala, koja je uštedela dovoljno, koja je obezbedila stabilne javne financije, ali koja je obezbedila i dovoljno zaliha hrane i svih potrepština za građane, dovoljno energenata. I da ćemo nastaviti to isto da radimo. Baš onako kao što smo u vreme pandemije COVID-19 uspeli da obezbedimo i zaštitnu opremu, i respiratore, i vakcine, i da izgradimo 3 potpuno nove bolnice u roku od 4 meseca i na kraju i da proizvodimo vakcine. To je uradila naša sposobna država. To je urađeno zahvaljujući tome što imamo ozbiljnog predsednika i koji je umeo vizionarski da postupa i da predupredi neke nastale ili probleme koji će nastati. I zato smo mi država danas koja jeste u predizbornoj kampanji, ali nemamo kampanje kojima su predmet propusti naše vlasti u vreme pandemije, jer toga nije bilo. I na kraju rekao sam, borimo se da zaštitimo ekonomski rast. Šta to konkretno znači? Hoćemo da zaštitimo i sačuvamo naša radna mesta, rast plata, rast penzija, priliv direktnih stranih investicija i ono što ljudima obezbeđuje sve ovo što sam rekao, dakle, kada je reč o sveukupnom ekonomskom rastu i da budemo svesni jedne vrlo važne stvari. Teška i kompleksna vremena traže jake vođe i jake lidere. Ljude koji su u stanju da povlače i teške i nepopularne poteze da bi državi i narodu bilo dobro. Ja mislim i uveren sam da mi takvog predsednika već imamo i zato je mnogo važno da upravo zbog svega ovoga čime ste vi počeli vaše pitanje večeras, da mi 3. aprila izađemo na izbore, obezbedimo reizbor predsedniku Vučiću, obezbedimo novi mandat vladi koji će voditi Srpska napredna stranka zajedno sa svojim partnerima i imati značajno manje brige nego što imaju neki drugi, jer znamo da na takav način imamo vlast koja će se boriti da nas zaštiti. A to je sada najvažnije. Kada je reč o samom ukrajinskom sukobu, naš stav je tu veoma jasan. Mi smo država koja ima problem ugroženosti teritorijalnog integriteta i suvereniteta na našem Kosovu i Metohiji. I rukovodimo se načelima, principima. Princip jeste međunarodnog prava, da su granice država članica Ujedinjenih nacija nepovredive, da je teritorijalni integritet nešto u što se ne dira. Svako kome je ugrožen teritorijalni integritet ima našu podršku u tome. Ali takođe veoma dobro znamo ko nam je bio prijatelj u prošlosti, ko nam je pomagao da se izborimo sa nekim izazovima sa kojima smo se suočavali, da su prijateljstva nešto u što se ulaže dugo. I ostali smo jedina država u Evropi koja nije podržala uvođenje sankcija Ruskoj Federaciji. Da li je to jednostavna pozicija? Nije. Da li se nalazimo pod pritiscima? Nalazimo se. Ali uspevamo da se sa time izborimo i da tome odolevamo i uveren sam da ćemo izdržati i da ćemo se izboriti i u budućnosti. Ali objasnite nam još u par minuta tu situaciju oko Kosova i Metohije. Pominje se i Bosna. Eto, da ljudi razumeju kakva je to situacija i zaista na koji način da sagledavaju problem u ovom trenutku. Dakle, vi sa jedne strane, nevezano za ovaj problem, imate situaciju u kojoj je Srbija u rekordno kratkom periodu, periodu od oko 7 godina, uspela sa liste otpisanih da se nađe na listi onih na koje se računa, da postane najbrže rastuća ekonomija Evrope u poslednje 2 godine. Da se sama Srbija menja u svakom smislu i na svakom koraku i da preuzima lidersku ulogu u regionu. Takva Srbija, jaka Srbija, prvo moramo da budemo svesni, odgovara na prvom mestu samo nama koji živimo u Srbiji i našim sunarodnicima koji žive van granica Srbije. Ne raduje takva Srbija one koji su na njenim nesrećama i u trenucima kada njoj nije bilo lako gledali kako da rade nešto protiv nje. Sada kada smo izloženi ovom velikom bezbednosnom, ekonomskom i u svakom smislu izazovu
za čitavu Evropu, pa i za naš region. I ovde postoje neke usijane glave u našem regionu koje su u stanju i koje žele da koriste tu priliku, da eventualno pokušaju da izazovu neke ekscese, neke incidente koji bi nas uvlačili u bilo kakve sukobe. To je ono što građani treba da znaju. Naša vlast, naš predsednik, naše rukovodstvo su takve stvari prepoznali na vreme. I automatski je i rečeno, prvo, da to nikada nećemo dozvoliti, da nećemo dozvoliti da se mir, stabilnost, ekonomski rast u Srbiji ugrožavaju. Kada je reč o Kosovu i Metohiji, imate u poslednjih nekoliko dana jednu ideju koja se već mesecima negde provlači između redova, a to je da je cilj da se takozvano Kosovo uvuče u NATO, time što bi se izvršio neki pritisak na četiri države nepriznavače njihove takozvane nezavisnosti, a koje su članice NATO i članice Evropske unije, da ih priznaju, pa bi na takav način bajpasovali, dakle, zaobišli ono što su ranije predstavljali kao svoj plan, a to je da dobiju ubedljivu podršku većine država članica Ujedinjenih nacija, a videli smo da su oni tu zastali, da im je ta podrška i opala, da nisu mogli da realizuju te planove kao što su ih zacrtali. Onda su se setili neki njihovi mentori ovog drugog plana. Da li će oni to pokušavati da rade? Možda i hoće. Ali mi ćemo nastaviti da se borimo za svoje interese. Da li iz Sarajeva nekada se odapinju neke strelice prema nama? Da. I prema Srbiji i prema Republici Srpskoj. Da li tu uspevamo hladne glave da donosimo sve odluke i da ostanemo pribrani? Uspevamo, opet kažem zašto. Zato što imamo predsednika Vučića. I nije to nikakva preuveličana priča. Podsjetit ću vas. Imali smo situaciju, recimo, te 2008. godine, kada nas je potresla svetska ekonomska kriza koja je u Srbiji ostavila 480.000 ljudi na ulici bez posla. Imali smo poniženje za našu državu, za naš narod, kada smo bili najslabiji, kada smo imali neuspelu kohabitaciju predsednika i premijera, da nam tada oni koji su sponzorisali Prištinu i prištinske vlasti priznaju takozvanu nezavisnost Kosova i da uđu u jedan projekat sa kojim se i dalje borimo i sa čijim posledicama se borimo. Da li mislite da bi to tako izgledalo da smo imali čoveka poput Aleksandra Vučića na vlasti? Ja sam uveren da ne bi. Jer to znači da imamo, kada imamo njega na čelu države, znači da imamo jaku državu. I to smo pokazali i stotinama kilometara novih autoputeva i 10 autoputeva i brzih saobraćajnica koje su sada u izgradnji i putnom infrastrukturom koju smo obnavljali u svakom kraju naše zemlje i povećanjem broja zaposlenih, odnosno smanjenjem nezaposlenosti, koja je, podsjetiću vas, pre 7 godina bila 29,6%. Danas je ispod 9%. Javni dug Srbije je bio 79% bruto društvenog proizvoda, sada je u januaru bio 51,4%. Sjetite se jedne stvari, samo ću vas podsjetiti. Dolazio sam ovde u ne poslednjoj, nego pretposlednjoj kampanji. Tada smo Negotincima obećavali da ćemo uraditi potpunu revitalizaciju putnog pravca od Zaječara do Negotina. To što je tad rečeno, to je izvršeno. I vi danas kada krenete od Negotina ka Zaječaru ili obrnuto, idete fantastičnim magistralnim putem. Sad se radi put južnije od Zaječara ka Knjaževcu i on će biti gotov ove godine, ali ono što je za Negotince ovde važno, dakle, radi se put od Negotina do Klokočevca, od Klokočevca do Donjeg Milanovca, odnosno od Donjeg Milanovca do Kladova je put već urađen, od Brze Palanke do Kladova je urađen, ostaje nam ovo parče, dakle, od Negotina do Brze Palanke, bit će urađeno i to, ali sada se kreće vrlo brzo u radove na liniji Negotin-Klokočevac i Negotin-granični prelaz Mokranje. Dakle, ovamo imate nekih 34 km do Klokočevca, ovamo do Mokranja imate 13 km, samo taj putni pravac veoma važan koji ne obuhvata promenu asfalta, nego i širenje mostova koji se nalaze na tom putu i obezbeđenje pružnih prelaza i pravljanje biciklističke staze na Evropskom biciklističkom koridoru, košta oko 600 miliona.
To su građani Srbije, to su građani Negotina uštedeli. Izabrali jednu ozbiljnu domaćinsku vlast koja je to znala da usmeri na pravi način i u pravom smeru. Dakle, mnogo je važno da ostanemo na istom putu. Ja sam sad govorio nešto kratko o putnoj infrastrukturi, ali kada pogledate i ono po čemu će Negotin biti jedinstven u Srbiji, a to je industrijsko-hemijski park Prahovo, koji će obezbediti otvaranje i više stotina, hiljadu novih radnih mesta za Negotin. Kada pogledate sam projekat navodnjavanja Negotinske nizije, dakle, oko 12, ako se ne varam, miliona evra ide u prvoj fazi, u toj prvoj fazi negde oko 1950 hektara će biti navodnjavano. To je projekat u koji se ulazi, a i nismo zaboravili ono što ovaj kraj razlikuje takođe u kulturnom, turističkom smislu, gastronomskom smislu od ostalih delova Srbije, to su Rogljevačke i Rajačke pivnice. Ja sam danas razgovarajući sa našim ljudima ovde i u rukovodstvu opštine i u rukovodstvu naše stranke, razgovarao i sa ministrom Tomom Omirovićem, ostalo je da se obezbedi samo jedna administrativna procedura da bi se ušlo u te radove i uveren sam da će to biti završeno u narednih 10 do 15 dana. Dakle, sve one stvari o kojima smo nekada pričali iz dana u dan, one postaju realnost. To je za nas koji sledimo predsednika Vučića jedan ozbiljan predizborni adut. Ako mogu da dodam, naša stranka i predsednik su promenili mnoge stvari na političkoj sceni Srbije. Jedna od stvari koja je promenjena jeste da vi danas niste više u onoj Srbiji u kojoj su izbori i izborna kampanja bili aktuelni 3-4 meseca pred izborni dan. Jer ovo što sam rekao da je urađeno, dakle, niste vi mogli put od Zaječara do Negotina da uradite za 4 meseca. On je rađen godinama. I neko je ozbiljan novac obezbedio da se uloži u taj projekat i da se na tome radi. E tako je i ovoga puta. Dakle, pokazujemo koliko toga smo promenili u načinu funkcionisanja politike, bavljenju politikom, rukovođenje državom, rukovođenje gradom, opštinom. I ja sam uveren da su to građani prepoznali i taj naš adut za koji sam rekao da idemo sa njim u izbore, to su naši rezultati i naša dela. A to je rezultat nečega što se radi godinama. A drugi adut za koga sam uveren da ga nema niko i da je apsolutno naš najjači adut i na ovim izborima, to je naš predsednik Aleksandar Vučić. Čovek koji je pokazao da je u Srbiji moguće baviti se politikom na potpuno drugi način i koji je pokazao da i tada u teškim i nemogućim situacijama, ako dovoljno radite, ako dovoljno želite i ako imate ozbiljnog ne političara, nego državnika na svom čelu koji ima ozbiljnu državotvornu i političku viziju, onda možete i da dosanjate snove, da ih ostvarujete i sve ono što su planovi i projekti za budućnost da sprovodite na valjan i dobar način. Zašto se onda to kritikuje? Zašto se to minimizira? Zašto se to dovodi u pitanje? Neko? Pa uvek postoje oni koji će kritikovati, koji će to minimizirati i koji će to nipodaštavati na određeni način. Jedan od razloga zašto? Zato što oni koji to kritikuju, uglavnom su isti oni koji su imali tu priliku nekada, nisu je iskoristili i pokazali su da su nesposobni. I ja neću da trošim reči, da trošim vreme da pričam o našim političkim neistomišljenicima ili takmacima. Zašto? Toliko je toga što smo mi uradili i toliko je planova koje smo sebi zacrtali da je priča o bilo čemu drugom čisto gubljenje vremena. Pogledajte jednu, recimo, stvar u kojoj smo opet drugačiji od naših političkih neistomišljenika. Pogledajte našu poslaničku listu. Na toj poslaničkoj listi prvo imate ubedljivo najveći broj mladih ljudi. Kada sam imao tu čast da prvi put 2012. kada je Srpska napredna stranka izlazila na parlamentarne izbore, budem na toj poslaničkoj listi, bili smo Marko Đurić, naš ambasador sada u Sjedinjenim državama i ja,
Mi smo bili retki mladi ljudi na toj listi. Danas, ubedljiva većina naših poslaničkih kandidata jesu mladi ljudi. To pokazuje kakva je energija u našoj stranci prisutna. Pa evo i ovde iz Negotina. I znam da me je neko pitao, kaže, pa zašto je Mladen toliko visoko na listi? Nemojte da brinete, ući će i on u parlament. Zato je važno da svi izađemo na izbore, da svi glasamo i da svi podržimo politiku predsednika Vučića i bit će taj rezultat dobar, imaće Negotin i svoga poslanika kao što je imao do sada, a Negotin je pokazao i koliko je uz predsednika i koliko je uz našu stranku i kako može dobro da se radi. I na lokalu su potvrdili, na lokalnim izborima. A upravo to, zbog toga i govorim, i na lokalu i na lokalnim izborima je to i tekako potvrđeno sa izuzetno visokim procentnim rezultatom. Ali da se vratimo na ovo što ste pitali, zašto to neko napada i ni podaštava? Prvo, ima neke lične interese. Drugo, postoje i neki treći interesi koji se kriju iza toga, a još jedan razlog za to jeste, kao što sam rekao, to što smo mi dokaz njihove nesposobnosti, isto što sve ono što su negde građani želeli, što su možda i oni pričali u svojim kampanjama, mi smo uspeli da ostvarimo i mi ostvarujemo. I nastavit ćemo to da radimo, uveren sam. Da se zadržimo još malo oko liste. Ako nema mladih ljudi, kritikuje se. Sada, kada ima mladih ljudi, njima se ne veruje. Opet se i nekim ljudima koji su postigli sve u svom profesionalnom životu, tako da kažem, u svojoj karijeri, koji su se dokazali i kao profesionalci i kao ljudi, koji su takođe na vašoj listi, opet se to kritikuje, pa se onda kaže se, mislim, to je ono što može da se pročita i da se čuje u medijima, političari treba da budu na tim listama. Pa koji bi bio vaš odgovor? A kad bi bili političari, oni bi napadali što su to političari. Da. Dakle, moj odgovor je vrlo kratak, koncizan i jasan. Na vrhu naše političke liste su ljudi koji se nisu profesionalno bavili politikom. Dakle, to su ljudi koji tu žive kraj nas. Ljudi koji su se ostvarili u svojim profesijama. Ko može da zameri bilo šta jednoj profesorki, doktorki Danici Grujičić? Ne može niko. Ali šta ih boli? Boli ih to što Danica Grujičić, zbog toga što jeste profesionalna veličina, izađe pred medije i kaže: da, ja podržavam listu predsednika Vučića, podržavam predsednika Vučića jer za 4 decenije koliko radim u zdravstvenom sistemu Srbije, nikada ovoliko nije urađeno u Srbiji. Nikada. Kada vam izađe najcitiraniji srpski naučnik posle Milutina Milankovića, profesor Radenović, koji upravo govori o tome kakvi su naši rezultati, kada kaže kao matematičaru, meni su najvažniji rezultati. Tih rezultata imate na svakom koraku. Ja sam potpuno siguran da su građani toga svesni. Da li postoje naši politički neistomišljenici koji to kritikuju? Postoje i postojeće. Ali izbori su prilika da građani kažu kome veruju, da li onome ko priča prazne priče ili prazne kritike, ili onome ko radi, ko se bori, ko stvara i ko stvaruje one planove koje pred građane iznese, ona obećanja koja da. Ja sam, kao što rekoh, uveren da će građani to veoma dobro prepoznati, a 3. april jeste prilika da o tome kažu i šta misli. I 3. aprila izlazimo na izbore, potpuno uzdignuta čela, čista obraza, gledamo svakoga u lice, kažemo: nikome ništa nismo ukrali, nikome ništa nismo oteli, radili smo u prethodnom periodu najjače što smo mogli, ako nam date podršku, radit ćemo još bolje. Postavljamo sebi realne ciljeve. Podsjetiću vas, predsednik Vučić je tada bio predsednik vlade. Kada je govorio u našoj Narodnoj skupštini, tada je rekao, postavivši cilj, da prosečna plata u Srbiji bude 500 evra. Tada je poslanik tadašnje Demokratske stranke bio gospodin Dragan Šutanovac, koji je rekao: ako vi to ostvarite, a ja mislim da je to prazna priča, treba svi da vam odamo priznanje i da prestanemo da se bavimo politikom. Mi smo u januaru mesecu ove godine na nivou Srbije u neto prosečnoj zaradi prešli 610 evra.
Nije to u Negotinu još uvek tako. Nije to ni u Majdanpeku, ni u Kladovu. Mada je u Majdanpeku, evo, rekoh nije, ali jeste. Nije bilo pre 4 godine. I u Majdanpeku i u Boru je više od republičkog proseka. A podsjetit ću vas, jedan Majdanpek je pre 4 godine pripadao 4. kategoriji razvijenosti opštine, sada je u 2. Zato što je, zahvaljujući ozbiljnom političkom partnerstvu i prijateljstvu ličnom predsednika Vučića sa predsednikom Narodne republike Kine Xi Jinpingom, pronađen strateški partner za nekadašnji RTB Bor, to je kineska kompanija Zijin, koja je dovela do toga da su plate ozbiljno porasle, da se povećao broj zaposlenih, ali i da je ponovo iz Borskog okruga na listi izvoznika iz Republike Srbije se našao prvi najjači izvoznik, a to je kompanija Zijin. Kad smo kod Kineza, da vas pitam u diplomatskom smislu, šta znači kad predsednik Kine čestita rođendan predsedniku Srbije? To je ništa drugo do ovo što sam vam rekao. To je dokaz ozbiljnog ličnog prijateljstva i ličnog odnosa između najmnogoljudnije predsednika, najmnogoljudnije zemlje na svetu, koje živi preko 1.400.000.000 ljudi, jedne malene Srbije sa 7 miliona ljudi. Ali vam je to i dokaz kakva je državnička veličina naš predsednik. I na to treba da budemo ponosni. I takvog čoveka treba podržati, jer zemlje poput naše jednom u 50-ak godina dobiju priliku da imaju takvog čoveka na svom čelu. Mi smo sada u toj poletnoj fazi, mi smo sada u tom istorijskom momentu i kada imate takvog nekog, onda ga i čuvate, onda ga i podržavate, onda mu maksimalno gledate kako da pomognete, jer znate da u onim vremenima koja nisu laka, imate nekoga koji je u stanju da brine o vama. Kad kažem da brine o vama, da brine o našoj državi, da brine o našem narodu i da donosi najbolje moguće odluke. Takvog predsednika mi imamo i zato ga i podržavamo. A kritikuju ga, šta god da uradi? Kritikuju ga zato što pokušavaju da ga slome. Da ga slome emotivno, da ga slome psihički, da ga jednostavno onemoguće u tome što već radi. Pa pogledajte štampu nekih nama okolnih država. Kritikuju ga i napadaju ga, a osnovni jedini razlog što ga kritikuju i napadaju jeste što je Srbiju učinio i razvijenijom, i boljom, i moćnijom, a sa druge strane krivo im je što oni nemaju na svom čelu takvog nekog. I ono za 2 stolice ili za više stolica, to toliko ružno zvuči kad se kaže, ali se u žargonu to upotrebljava. U stvari, smeta kad je Srbija svoja, ali da vas vrati malo i na to, eto ti potezi predsednikovi, to Srbija kad radi za sebe, najjača, najbolja, a opet nije dobro. Uslovno rečeno, naravno. Nije dobro onima koji ne žele da Srbija radi za sebe, onima koji ne žele da Srbija jača, onima kojima ne odgovara što sedimo na srpskoj stolici, a to su vam uglavnom oni koji sede na tuđim stolicama. Dakle, ne treba nama nikakva tuđa stolica. Imamo mi svoju i mi ćemo svoju da čuvamo i svoju da jačamo. A sve dokle smo na svojoj stolici, mi imamo šansu da nam zaista bude dobro. Onako domaćinski, svoji na svome, pa... Tako je. Pa tako je. Pa da vas pitam jednu stvar. Pa to vredi, ipak to vredi. Da vas pitam jednu stvar, a šta je bolje? Je li bolje imati svoj krov nad glavom ili biti pod kirijom? Pa kakav god. A naš nije tako loš. A uvek je bolji svoj krov nad glavom. I uvek se čovek, i kada bi mu se desilo da ode negde pod kiriju, pa gleda kako da se osamostali, gleda kako da skući kuću, gleda kako da napravi nešto što je svoje. Mi smo to svoje, posle užasnih 90-ih u kojima nam se raspala velika bivša država, u kojima se naš narod našao u jednoj teškoj istorijskoj situaciji, posle tih 90-ih koje su završene užasom kao što je bio NATO agresija. Dakle, nas je napalo 19 najmoćnijih država na svetu bez ikakve odluke Organizacije Ujedinjenih nacija. Pa posle onih 2000-ih u kojima nam se kao kula od karata srušila cela naša privreda i ceo privredni sistem, u kojima je u sumnjivim privatizacijama nestalo ono što je građeno generacijama. Posle svega toga, dakle, godina kada nismo imali mir,
kada nismo imali stabilnost, sve ono što je neophodno da biste imali i privredni rast. Nismo uspeli u ovih 7 godina, od 14. kada je predsednik Vučić došao na čelo vlade, 17. kada je došao na čelo države kao predsednik Republike, mi smo to uspeli da stvorimo. I da stvorimo i mir, sačuvamo mir i stabilnost i da od Srbije napravimo najbolje mesto za ulaganje kapitala u ovom delu sveta. I to je počelo da daje svoje ozbiljne rezultate. E, baš zato što je počelo da daje, mi želimo da to nastavi, da se to nastavi. Da bi se to nastavilo, nema tu neke dileme. Treba da glasamo za predsednika Vučića 3. aprila, treba da glasamo za našu pobedničku izbornu listu Aleksandar Vučić, Zajedno možemo sve, i da zaista ne razmišljamo mnogo o tome zašto nam je takav slogan. Zato što zaista zajedno možemo sve. To smo pokazali. A šta to pokazuje? Pa to pokazuju rezultati našeg rada, to pokazuju naša dela koje dovoljno govore za sebe. I vi nas stalno pozivate na sabornost, na zajedništvo. I ranije godina, i kad uvek su neka teška vremena, uvek je neka situacija, naravno. Iza nas su teške godine, evo, kao što smo govorili, ali ste nas stalno pozivali i opominjali koliko je to važno. Pa, to je od ključne važnosti. Nas nije ostalo mnogo. Kada kažem nas, mislim građana Srbije, pripadnika srpskog naroda koji je stup te naše srpske državotvornosti ovde. Kad nas nema mnogo, onda moramo da se sabiramo, a ne da se delimo. A mi smo kao Srpska napredna stranka uspeli da pokažemo da smo u stanju da objedinimo ljude koji imaju i različite poglede po mnogim društvenim pitanjima. Ali nismo gledali razlike, nego gledali smo ono što nas spaja, ono što nas objedinjuje. E, kada tako posmatrate stvari, kada se objedinjujete oko onoga što vam je zajedničko, onda se lakše prevazilaze i sve druge razlike. A kako smo postigli političku stabilnost? Pa time što više nismo imali vlade koje je tvorilo na desetine malih stranaka gde su jedni druge ucenjivali i nisu bili u stanju da donose ozbiljne, a teške državne odluke. Kada smo to postigli, vidite kako sada neke stvari koje su se ranije činile nemogućim postaju moguće i kako se naši planovi sprovode i realizuju. To je rezultat sabornosti, to je rezultat sloge i zajedništva. Zato i pozivamo opet ljude na slogu i na zajedništvo, ali ne pozivamo ih samo kao stranka, pozivamo ih sa svojim predsednikom, koji je pokazao da te stvari koje su nam se činile nemogućim, zaista su moguće. I evo još par pitanja. Jeste li, vidim da želite da govorite o planovima, mislim da tako i treba, jeste li zabrinuti, sad ne znamo koliko će ova situacija da traje, jeste li zabrinuti možda zbog neke vrste sankcija, eto, visoke zvanice iz Nemačke stižu u petak u Beograd prema najavama, pa sad to u narednom periodu, to kako će to da se prelije na nas, pa eto, lažne vesti, ljudi su pohitali da napune rezervoare sa gorivom, tako su to tako neke stvari koje se svakodnevno dešavaju, čak do onoga. Eto, i to sam čula, predlog da je možda dobro odložiti izbore. Eto, čak i tako nešto. Evo ovako. Pa eto, sad više pitanja, da jednostavno ljudima bude jasnije, da stvore jasniju sliku. Naravno, ovde ste i u ulozi koju obavljate, ulozi ministra. Dakle, imao bih razloga mnogo više da budem zabrinuti. Bio bih zabrinuti kada bih znao da se sudbina našeg državnog kormila ne nalazi u rukama predsednika Vučića. I činjenica da imamo čoveka kao što je on, a to vam govorim kao neko ko je u svojoj sad već dužoj političkoj karijeri u Srpskoj naprednoj stranci, radeći uz predsednika Vučića, imao i tu čast da 3,5 godine radi kao njegov generalni sekretar, da svakoga jutra dolazim na posao u istu zgradu gde radi on, da imam sastanke sa njim,
da od toga čoveka naučim izuzetno mnogo i vidim kako država funkcioniše i kako se država vodi. I tada sam shvatio koliko imamo tu sreću da imamo takvog čoveka u ovim vremenima na svome čelu. Da nemamo takvog predsednika, ja bih u ovoj situaciji imao, kao i svi građani Srbije, mnogo, mnogo razloga da budem zabrinut. Kada ga imamo i kada sam svestan šta taj čovek uspeva da radi i kako vodi državu, razloga za moju zabrinutost je neuporedivo manje. Zato je važno da se 3. aprila načini pravi potez i donese prava odluka. Da li ćemo biti u situaciji da nas stavljaju pod različite pritiske? Hoćemo, ali ja ću vas podsjetiti. U Vašingtonu mu je traženo da prizna takozvano Kosovo. On je to tamo gde je najteže bilo odbiti, odbio. Zato što zna šta je državni interes i kako se državni interes brani. Da li ćemo i sada biti pred nekim novim iskušenjima i novim zahtevima? Ne sumnjam da hoćemo. Ali ne sumnjam zbog poverenja koje imam u predsednika, dakle, zato što mu verujem, ne sumnjam u njegov instinkt i procenu da ćemo vući prave poteze i donositi prave odluke. Još jednom da ponovim ono što sam rekao na početku naše večerašnje emisije. Kada su vremena teška, važno je da imate ozbiljnog lidera koji je u stanju da donosi teške odluke, ali odluke koje će doneti dobro našem narodu, građanima i čitavoj državi. Mi u ovim vremenima imamo ozbiljnog lidera, imamo 3. aprila predsedničke parlamentarne izbore. Ja pozivam sve građane Negotinske, Veljkove krajine, sve one koji nas večeras gledaju, da izađu na izbore, da podrže politiku predsednika Vučića, da podrže politiku naše stranke i da budu uvereni da će i pred velikim izazovima i ne lakim iskušenjima naš srpski brod, naša srpska država biti u sigurnim rukama, da ovde neće biti nikakvih sukoba i nikakvih ratova, da ćemo imati dovoljno svega onoga što nam je potrebno i hrane i drugih namirnica, potrepština i energenata, zato što imamo na čelu države nekoga ko se svim srcem i snagom volje bori za nas. Gospodine Selakoviću, da stavimo ovde 3 tačke. Do sledećeg susreta, da vam se zahvalim. Hvala vama na pozivu i na gostoprimstvu, a ja ću uvek rado kada god to mogu odgovarati vašem pozivu i dolaziti vama u goste. Možda da to bude ponovo negde na terenu, u nekom lepom negotinskom kraju. Zašto da ne? U Negotinu se radi mnogo toga, bit će prilike i da proslavimo mnogo novih uspeha. Nešto sam o tome već i govorio, a ono zbog čega sam i lično srećan i zadovoljan svaki put kada dolazim u Negotinski kraj, vidim po nešto novo i dobro. Ono što mi je želja da u budućnosti viđam više, to je da vidimo više mladih ljudi, jer sve ovo što radimo ima za cilj da stvori u Srbiji bolje uslove za život. Ja sam danas, boraveći recimo u Kladovu, čuo i za nekoliko porodica koji su se iz inostranstva vratili da žive u Kladovu. Uveren sam, kao što sam prošli put video i u Negotinu i negotinskim selima takvih ljudi, da ćemo u budućnosti ih imati sve više i više i vrlo rado ću dolaziti da se vidim sa njima, ali i da proslavimo svaku novu pobedu i svaki novi uspeh i Negotina i naše Srbije. Mnogo hvala na razgovor. Hvala vama veliko na pozivu. Poštovani gledaoci, vama hvala na pažnji. Ostanite uz naš program.